Dobrá, tým tanie. Je mi najbolnej, aká som sami. Á. Evo ova duva nosa, clini tamo, balavi, kuka, kašlje, pljuje, prdi, smrdi. Sigurna kuća. Tako je. Kako bi volao da te ostavi, joj, da se uvražam. Ubi! Čekaj, šta si bezobrazan prema meni kad ti uvijek izađem u susret kad ti je loše? Čekaj, jel to... Čekaj, jel mi tako vraćaš? Jel to... moguće da si ta, da tako nisi čovjek? Ja, čekaj. Ja, ja sam... Ja ovim što sam rekao i te kakav sam čovjek. To je dobro i za tebe i za njega. Kako? Kako. A vidjet ćeš kad, uradi, kad uradiš lošu stvar. Kako? I sebi. On se zaigra. Čemu ti pri... Vi ste ovdje u teorijama havarije. Nije teorija zavarije, zavare, nego teorija havarije. A ti poludiš tako u toku dana pa ti dođe da isprazivaš celu kuću, jel da? Imaš neke svalične frustracije. Kad? Kad? Pa dešava ti se to često u toku dana. Ne. Da. Ja da sam sazim. Da, primećujem to. S kim? Sa mnom, najviše. Zato što mi je mnogo drag. A ja? A očigledno si mi i ti dosta draga. A čekaj, a ja ti nisam draga. Dobro, imam sam od početka, od ovog sistematskog. Ali ja sam bolje prema tebi nego on. Što? Zato što više se družimo, više blejkamo. Nisam ni materijalista, ni bukvalista za to. Ne, ali nekako smo bliži ovako. Dobro, jesmo bliži. Emotivno smo, jesmo bliži. Ja bi najviše volao da ste vas dvoje presrećni, da je sve top. To bi više volao. Vidi, ona ovako, stvarno dobro. Da. Znam, bre čoveče. Znam. Dobro, svi mi ljudi imamo prebačaj, to je prosto neizbježno. Znam, u teoriji havarije. Ne mogu da izvorim još malo. Teorija havarije. Možda i lude, ako luda ne mogu... Ludi? U glumi... ne, u glumi... Sam luda, ali... Stani, u glumi poludi. Šta? Izgubi sama sebe. Jasno. Ja ti kažem, ja gledam sa strane i definišam. Ubija to... Interesantno. Ubija to... I onda se izgubi. Majke, nije mi jasno ništa. Ja bi najviše volio kad bi bilo sve top. Više nego da niste zajedno. Trenutno. Ali bi mnogo volio da niste zajedno. Gočivi reality, mala. Brate, vidi kako je lepo kad ste polu ali, zajedno, kada ste u onoj fazi pomirenja. E kako je to a lepo? Vidiš, na primjer, meni je top kad se oni ja družimo. I ono, mi kao drugari smo top. Onda razgraničite. Ali volim ga. Dobro, družite se. A možeš ti da izdržiš da se on druži sa još nekim? Ne. Onda ne možete da se družite. A možeš da izdržiš da budeš normalno u vezi? Ne. Ne. E, zašto onda ja kažem da je bolje da niste znači? Pa ne znam, ja ne mogu sa njima, ali ne mogu ni bez njega. Tako da ne znam, šta mi ti preporučuješ kao treće lice? Preporučujem ti da budeš normalna. Zato što je on normalan, zato što će on biti normalan. Preporučujem ti da ne misliš šta god da uradi, postupak bilo kakav, je to iz neke priče. I svoje, da imaš teoriju zavrana. Dobro, mi se nalazimo tu gdje se nalazimo i prosto situacija je takva ljudi. I okolnosti. Dobro. Da ja ima, ajde, moram da razmišljam ja o tome. Ajde, pošto smo ovdje da jesmo. Onda je realno da su svi loši ljudi. Jel ti misli da su svi ovdje loši ljudi? Nisam. E, tako što, kao što nisu svi loši ljudi, tako i neki ljudi ne igraju nešto. Isto tako. Igra se, on si igra. Dečko, ne znaš šta je zoom na kameri. Znam sve, ne bi on bio za drugi put. Luna, misli da ja sve igram. Koji drugi put? On nije ni bio prvi put ovdje. To je prva stvar. On ne zna šta je zvono, druže. Šta je pismo i šta je izolacija. Znam sve. Zna oni gde su mrtvi uglovi ovdje, u kući. Zna oni kad može da priča. Dobro i da znam, ali ne znam. Čekaj, ti misliš da ima mrtvog u kući? Pa nema, to se sve vidi, sve se snima, ali u nekom trenutku uhvati neku situaciju kad je nebitan, kad se ne prati i onda tako nađe neki ugao onako i onda uradi nešto. To dođe samo tebe, to bi uradio i da si u kafiću. To bi u kafiću uradio. Ja to vidim, veruj mi, ja ništa ne radim. Nije. Evo, šta sad radi? Dobro, Bobi, ali evo ti je primjer da je on juče podelio sve naše slatkiće drugim ljudima ovdje. Meni u inati podelio je ima titulu, sa devojkama. Dobro. Ima titulu. Podelio je sa devojkama, meni nije ništa. Dobro, ostavio ti je i to dva ozbiljna buržujska pakovanja. A
krem bananice i đubre podelio. Si vidio kad je možda gazila ona? Ja dve kutije. Ja joj otimo. Njoj dao. Ja joj otimo to što je gazila, šta pričaš? Ja nisam teo to da uzmem. Ne. Da, ja nisam teo to. A reci zašto sam ja podelio sa svima što volim, a zašto sam ono uradio? Slušaj sad ovo. Slušaj sad ovo, gledaj. Gledaj, zašto mu? To radi sljedeći put i bit ću nekvar nego što sam bila do sada. Ne možeš da znači, bila si loša. Bila si loša. Da. A, ali vidiš, aha, i ti si meni sad rekao, ali znaš zbog čega sam ono jučer radio. Znači, ti sam sada priznao da ti meni radiš i da me provociraš. Znači, rekao sam ti odmah da sam te namjerno tamo u ćošku kad si me odvukla, danas sam ti rekao da sam namjerno to radio. Ne, ne, nego... Nego je, volim to osobu, volim me kure za njih, ne može zajebava, znaš ti dobro. Samo ja da gleda sam još jednu stvar, palčice, iskreno, to kako se ponašaš, na priče kako radi. To smo mi sa ulice iz Beograda, momci, i to nema veze s ovim. To što smo mi namazani i manipulatori, sve, to su sve dobre osobine i tako treba da budeš, da ne pojelo bi te sve to. Samo ti ovdje, sve bi te to pojelo. To što je on takav onda, on je takav pa je takav. Druga stvar, ne radi on to namjerno, kao sad on će to da uradi namjerno ili ne, ne radi namjerno, nego je takav prosto. To nema veze, takav bi isti bio napolje, takav isti sposob bi imao napolje s tom, znaš samo četiri zidu ili nego napolje kad viđe to. Niti se on dokazuje, niti se on pokazuje, možda to je definitivno. Početka ima jednu titulu, titula gde je svako od ukućena ustane da, Rodnija, što ti nemaš dobro, devojku? Da kaže dobrog dečka, je naveo mi Petrović. Što ti nemaš devojku kad si tako pametan? Baš zato što sam mnogo pametan. Jel da? Da. E, ali meni je stvarno najbolje kad sam sama, ali najzbiljnije. Je normalno. Super, onako i snalazim se u... Ja ne mogu sebe da finansiram u svakoj situaciji. Ja ne mogu sebe da isfinansiram. Psihički sam tebe. Dobro, emotivno sam stabilna, nemam probleme. Kako kraljica ironije, pogledaj. Priča sve što ne misli. Družim se sa svima, komuniciram, nasmijana sam. Zato ko te onda dira? Zato nemam deliku, zato što se tako... Zafališ me ponekad. Eto, javimo se, pa nekad bit će to. No, sad je iskreno, sad ne laže, evo, prvi put. Uti je malo, nekad prozaboravi da se tu nije u realitiju. Da je u realitiju, pa zafalim ti, pa da. Da. Zaljubila se malo. Yes. To lažeš, sad. Naravno. I čekaj, razumeš ti, mi smo takvi. Ne, vidiš, meni ne vjeruje, ona zna da ja njega volim da se zaljubila. Da, Bog da te volio ovako neko rodni, to ti je kletva, ono. Mislim, šalim se, ne želim ti to. Ko bi to poželao, stvarno? Bio bi baš suro. To je pitanje zašto ja nemam devojku. Otvori oči. Upravo si zašto. Hajde mi ti reci za mene jednu devojku. Ovdje u kući. Ovdje ne postoje ni jedno. Ovo mi priča, napadu nemam devojku. Nemaš ni napadu? Ne, to mi pitaš. Ne. Nemam sad to. Nisam ovdje ušao za... Da, znači ni sa kim se nisi ovdje povezao. Onako, bar jednu mentalno... Jednu mi nabri. Iskreno, od tebe. Šta? Miljana Popović. Vidjela sam se jutros na cigareti dva puta. Kupo. Kupo sam. Aha! Pa, loše je. Slušaje. Fale je muškarac. O, da. U meni ljudi... Što čupaš kosu? Vole, ja sam imao predugu kosu i nisam mogu da spavam bez kosa. Stvarno? Ja sam mami vrtao kosu do prvog razreda. Pa ti si taj tip. Ja i ovako, jedna žena. Da, pa znam da uvijek to radiš, da. Tako sam. Volim da se izmazim. Što ne, ako budem htio da imam imaću, daleko. Pa dobro, da, ali ne treba ti ovo, te ovdje nemaš ni sa kim da budeš. Ne mogu sebe da odhranim i ishranim. Ma ne, nema, da. A osedio sam i bez reality, muka i problema. Znam se još da imam i to. Otpala mi. E, ja imam ovdje neki sve god lako još. Pedro, a treći stvar. Vi ko me navuče, trenutno bi bio s nekim. Pa iskreno, ni možda bi se zajebalo s nekim. Da. Ne bi se ni zabavila ni s kim. Ne, pa zajebala. Jedino sam se zajebala i ustala sebi život ovo sa Markom i to je to. Jer ja imam u svemu i u druženju i svemu i kad pređem u našu više granicu u zlakom smjesku sve. Da. Okej. Ah, mi. Lica i... Viš da mi je ovako lepo. A da, što ne spavaš? Zašto mi je lepo. Marko, dođi kod mene. Dođi minut pa idem da spavam u svom krevetu, a ti u svom. Naravno.
Jesi prebacio stvari u pub? Ovdje sam, tamo Anita. Ej! Nije Anita u pub. On je neko drugo. Molio bi. Ne, nego matora neka. Malo da se ispričaju. Samo mi čuješ kutje mite. Pričujem mi mesto. Sedi tu sad. Sedi sad. Tamo mi. E, pričuj ti Marko mesto. Sedi, pričujem.